Staropazovačka gimnazija Branko Radičević mnogo puta do sada pokazala je da, pored obrazovnog karaktera, ima i humanitarni koji često pokazuje dobrim delima. Upravo su njeni učenici opet učinili dobro delo, odigravši svoju poznatu i više puta nagrađivanu predstavu Larry Thompson, Tragedija jedne mladosti, a povod je bio pomoć šestogodišnjem Petru Priljevi iz Golubinaca, koji boluje od cerebralne paralize i epilepsije. Već drugi put da radimo predstavu u humanitarne svrhe. Veoma nam je drago što možemo takvom prilikom da obezbedimo neki novac za nečije lečenje, tako da svi zajedno smo jako srećni što imamo takvu priliku. Drugačije je nego prethodnih puta kad smo igrali, jer ono smo više radili za neko lično zadovoljstvo. Sad nam je čast što možemo time da pomognemo nekom dečaku. Ideju je inicirao i zajedno sa nastavnim osobljem sproveo u delo učenički parlament na čijem je čelu Dušan Ninković. Videli smo da je Petru potrebna pomoć, pa nam je došlo na ideju zašto ne bi prikazali ljudima predstavu koju su naši drugari učestvovali i osvojili mnoge nagrade, tako da smo sklopili te dve ideje i sada ćemo da odigramo tu predstavu za Petra. Jako je lep osjećaj i pozivamo ovim putem sve da pomognu onima kojima je najpotrebnije. Direktorka Ljudmila Rakočević istakla je da je izuzetno ponosna na ideju učeničkog parlamenta koji je pokazao zrelost i ljudskost. Ovo nije obična pozorišna predstava, ovo je sad jedan događaj gdje smo se ujedinili svi, mi zaposleni i naravno učenici, i prosto su pokazali da mi u školi ne stičemo samo znanja, samo veštine, nego i vrline. To je pre svega vrlina svih onih koji su ovo organizovali, znači ta nesebičnost, ali isto ta ideja da se pomogne jednom detetu koje je bolesno, također nešto što mi svi pohvaljujemo i podržavamo. Uspešno organizovano pozorišno veče rezultiralo je sakupljenom sumom od 109.000 dinara koja će biti uplaćena na Petrov račun, a ukoliko želite i vi da date svoj doprinos, pošaljite poruku sadržine 1007 na 3030.